Pazi, upao sam u situaciju različno svaku informaciju, a ovdje je sve lepo, oprene, za široki narodne mase, nema lepše. Nego mase. Mediji, sjajni kaži slični, mediji, shvatni stani količni, mediji, da li smo sa vama, stvarno srećeni i pametniji. Slika suđerenih hrana je zaista lepo upakovana, samo jedna mana, da li je vest istinita. Sve sam već se slušao, a znači na spavanje, ali sve toga lista novine i slušao radio, ako se nešto propustio. Mediji, sjajni sačni slični, mediji, shvatni stani količni, mediji, da li smo sa vama srećni i pametniji. Mediji, sa vama su samo glupi i nesrećniji. Ko su se svate jete? Ej! Ovo je već dalje. Sada represi želosti, mog 38 govori. Sedam brzi! Sada svi ajde idemo dalje. Ajde, stići se, ajde. Ajde, samo stići se. Ajde. Hoće u nas meni kad će budem četvrlo. Hoće. Zdrava si bila, sada više nisi. Vremena kao da čujem zveke, ko da jede često. Ne sad vremena na vreme, a kada ti krošam, misli da ti da to više nije prava. Sada više nisi. Sada vreme kao da čujem, ko da jede sad često. Yeah.